Obožavam da gledam kulinarske izazove. Tako su zabavne. O ne, samo ne to. Ponestalo mi je lubenice. Kako to? Hoću još. Ideja. Mogu organizovati svoj kulinarski izazov. Idemo. Ćao svima. Jede mi se lubenica. Spremite je. Važi, draga. Dakle, ja ću da počnem. Za početak ću odseći gornji deo lubenice. Tako je. Došla sam do unutrašnjosti. Sad je moram umutiti uz pomoć blendera. Ja sam kao pravi šef. Miley, možeš da paziš malo? Sva sam u lubenici. Ups, izvinjavam se, bako. Dakle, gde sam stala? Da. Treba će mi aparat sa Skittles bombonama. Treba mi svaka boja. Sad ću vam da ispričam svoju ideju. Dakle, imat ću žele lubenicu sa Skittles bombonama. Mala Britney obožava i jedno i drugo. Dakle, sipat ću svaki ukus bombona u lubenicu. Gotovo. A sada moram dodati želatin. Da bi se sok od lubenice pretvorio u žele. Biće ekstra, vidjet ćete. Da. Zatvaram. Kako da ohladim to? Dakle, šta imam ovde? Oho, koliko slatkiša. Tačno. Pozajmit ću od Miley Mentos bombone. Sigurna sam da neće ni primetiti. Svež dah će ohladiti moju lubenicu. Gledajte. Postalo je tako hladno. Šef opet nešto izmišlja. I meni je došla super ideja. Napravit ću medeni žele i sipati ga u lubenicu. To će biti ukusno. Sada treba istopiti žvaku. Za to ću koristiti ljuti čips takis. Ali plašim se da ga jedem. Mogu dati baki da proba. Da, to je super ideja. Posluži se, bako. Zanimljivo. Jao, šta je to? Sve mi gori unutra. Super, bako, to je baš ono što mi je trebalo. Istopila si svu žvaku. Hvala. Moraš upozoravati o neželjnim efektima, Miley. Izvini, bako, hoćeš čokoladicu? Izvoli. Oprošteno ti je. Sada prevrćem flašu sa Huba Bubom u lubenicu. Odlično. Bako, šta si ti smislila? Ja ću napraviti lubenicu sa čokoladom. Moj recept je jednostavan. Tako mi je spremala moja baka. Treba iseći trouglaste komade, a zatim izvaditi sredinu. Moramo dobiti ovakve koverte od lubenice. Unutra ću staviti čokoladu, ali prvo je treba istopiti. U činiju ću sipati šlag, a zatim dodati tečnu čokoladu. A sad ću to sve promešati. Ispao je baš ukusan fil. Napunit ću lubenicu ovim čokoladnim filom. Da, prelepo. Britney, probaj. Wow, koliko slatkiša. Odakle početi? Probat ću prvo ovu lubenicu. Je li to čokolada? Oho, sviđa mi se. Nikad nisam probala tako nešto. Ekstra. Šta još ima? Probat ću ovu lubenicu. Da vidimo šta je unutra. Bože, to je žele od lubenice, a unutra je puno Skittles bombona. Wow, nevjerovatno, svidalo mi se. Jam, jam, jam. Svaka čast. Ostala je posljednja lubenica. Oho, koliko tečnog punjenja. Jedva čekam da probam. O, da. Ovo je žvaka Huba Buba. Ekstra, znači mogu naduvati balon. Kako zabavno. Odlučila sam. Pobedila je sestra Miley. Ozbiljno? Nemam reči. Sada želim pastu. Mnogo sam gladna.
Naravno, draga. Dakle, ja počinjem. Ja ću koristiti posebnu pastu. To su kaneloni. Baš su velike i ukusne. Stavit ću sve to u kalup. A unutra ubaciti sir. Ostalo je premazati sve paradajz sosom. I to je to. Divno. Znate, došla mi je ideja. Treba više sira. Narendat ću ga ovako. Gledajte, i baka ima svoj trikovi. Jeste znali da veštačka vilica može da renda sir? To je baš brzo i lako. A sada mogu staviti pastu u rernu. Baka je već sve spremila. Odmah se vidi da je amater u kuvanju. Profesionalci sami spremaju testo za pastu. Pogotovo što imam provereni recept od italijanskog druga. Testo treba obojiti jestivim bojama da bi postalo šareno i lepo. O, da, to mi treba. Sada testo treba razvaljati. Uradit ću to uz pomoć specijalnog aparata. O, da, tako je. A sada testo treba iseći na ravne trake. Super, odlično mi ide. Već sam pripremila listić običnog testa. Na njega ću staviti ove šarene trake. A sad ću razvaljati sve zajedno. Da. I konačno dodajem punjenje. Kod mene su to škampi. Sad ću iseći testo na ravne komade. A posle ću napraviti lepi makaroni u obliku bombona. Ispržit ću ih na ulju. Da, to je to. Mogu staviti sve u tanjir. Wow, ispalo je baš slatko. Dodat ću sos i to je to. Jeste me poželeli, a moje pasta je već spremna. Pogledajte kako slatko je ispalo. Zamalo sama da ne pojedem to. Dakle, moram ugrejati vodu. Gotovo. A sada uzimam instant nudle, dodat ću začine i preliti sve vrućom vodom. Ostalo je promešati i može se jesti. Gotovo. Wow, sve izgleda baš ukusno. Hoću da probam ove bombone. Izgledaju baš slatko. Čekajte, ali ukus je užasan. Ne sviđa mi se. Fuj. Probat ću ovo. Šta je to? To su kineske nudle. Mora da su ukusne. Probat ću. Da, baš su lepe. Kako ljuto. To je bilo previše. Ne volim ljutu hranu. Opa, a ovo jelo izgleda baš dobro. Sad ću da probam. Kako se razvlače sir i miris je ekstra. To je zaista ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ova pasta je pobedila, da? Jel da? To. Pobeda je moja. A već sam završila da crtam. Pogledajte, hoću čokoladu. Wow, super jelo! Rado ću spremiti čokoladu za moju sestru. Imam čak i odgovarajuće kalupi. U obliku srca, to je preslatko. Dakle, stavljam u svako srce M&M's bombone. A zatim žele mede. A preko ću sipati pucketove bombone. Baš su ukusne. Tako je. A sada sipam u svaki kalup Nutellu. Obožavam je. I Britney je voli. Biće oduševljena. Ovdje malo Nutelle. I ovdje. To je to. Ostalo staviti to u frižider i sad čekati da se zaledi. Ćao, ćao, čokoladice. Uskoro ćemo se vidjeti. Kako slatko, svaka čast. I ja sam smislila šta ću napraviti za našu Britney.
Prvo ću staviti različite čokoladice u rernu. Povećat ću temperaturu i sačekati dok se sve istopi. A dok čekam, iseći ću jagode. Donela sam ih iz moje bašte. I borovnica će mi trebati. A vreme je vaditi čokoladu. Da vidimo šta je ispalo. Da, sve je baš tako kao što sam htjela. Čokolada se istopila. Sad ću promešati sve iglicom za pletenje. Kakva lepa šara. Prelepo. A sada dodajem jagode i borovnicu. Napravila sam ne samo ukusnu, već i zdravu čokoladu. Sad ću vam pokazati kako se pravi zaista ukusna čokolada. Pogledajte šta imam. To je vazdušasta, tirkizna čokolada. Dodat ću još i jastive šljokice, tako je. Ali to nije sve, došla mi ideja. Nacrtat ću na čokoladi okean i plažu. Belom čokoladom ću napraviti penu od talasa i dodati malo šećera. Ostalo je dodati par detalja. Perle, školjke. Moje remek delo je skoro spremno. Sad uzimam drugu istu čokoladu i pokrivam je kikiriki puterom. Spajam to sve i to je to. Cool. Da, jeste. Ali niko od mene nije gore. Prijetno, Britney. To je moj san. Puno čokolade i sve za mene. Ova čokolada je prelepa. Idemo dalje. Neverovatno. Da, ukus je ekstra. Zadovoljna sam. Dakle, ostala je posljednja čokoladica. Mnogo lepa. Čak mi je žao da je jedem. Oho, tu je kikiriki puter. Koga da izaberem? Da znam, ova čokolada je pobedila. Da, znala sam i ja sam najbolja. Ja sam već smislila prvo jelo, hoću lubenicu. Hajde da počnemo. Naravno, Vivian. Meni je već pala na pamet ideja šta da uradim sa ovom velikom, sočnom lubenicom. Uzet ću nož. Zatim treba odseći gornji deo. Dalje uzimam blender. Umutit ću lubenicu unutra. Bravo, u kori. O, da. Super. Sada treba da prelijem naš sok od lubenice u flašicu. Kako teško. Da, tako je. Zatvaram i kapljem u vodu. Pogledajte, ispadaju prave džus bol kuglice sa ukusom lubenice. Super! S polja jastiva obloga, a unutra ukusan lubenični sok. Sad ću sipati sve džus bol kuglice nazad u koru lubenice. Zatim dodajem malo belih kuglica. A posle treba preliti sve fantom. O, da. Toliko će biti dovoljno. Odlično. Zatim ubacujem slamčicu i ukrašavam sa suncobranom. Bako, kod mene sve gotovo. A šta je kod vas? Ja imam jedan dobar recept. Za početak treba dobro potresti lubenicu. Sa svom snagom, da. Tako je. Unutra je lubenični koktel, a njega treba preliti u činiju. Kako teško. Uspela sam. Sada uzimam različite bobice i voće. Kakav miris. Stavit ću sve u praznu koru od lubenice. Divno. Zatim ću uzeti moj domaći med. Ja ga obožavam. Zalivam sve bobice. Treba mi što više meda. Divno. Sada zamrzavam sve sprejom za hlađenje. Odlično. Posle treba odseći koru sa strane. Hajde da vidimo naš presek. Da, ispalo je super.
Ja još ništa nisam smislila. Moram se ubrzati i hitno nešto smisliti. Za početak razbit ću lubenicu. Uspelo mi iz prvog puta. Sad ću očistiti lubenicu i izvaditi svu unutrašnjost. Spremna sam da pojedem sve to. Da, to je jako ukusno. To nije bilo lako. Prejela sam. Sada vadim čajnik. Unutra stavljam čokoladu. Zatvaram i čekam. Čokolada je već meka. Može da se otvara i sipa u koru od lubenice. Da, kako lepo curi. Iscedit ću sve čokoladice da bih popunila cijelu polovinu lubenice. Da, super. Da, divno. A sada otvaram Skittles bombone. Sipat ću i njih u lubenicu. Da, cool. Posle ću uzeti žele medvediće. Sipat ću ih u čokoladu, tako je. I promešat ću sve. Kako to privlačno izgleda. I sama bih sve pojela. Ali to je za moju sestru. Ostalom, Vivian, možeš da probaš. Wow! A vi ste to sve uradili za mene? Ja sam tako srećna. Hoću da probam ovaj koktel. Ima mnogo džus bol kuglica. Super! Sviđa mi se. Pogledajte kako pucaju. Idemo dalje, šta još ima? Opa, to liči na žele. Probat ću. Baš ukusno. A to je nešto čokoladno. Sad ću probati uz pomoć kašike. Čokolada. Obožavam. Ali ko će pobediti? Niko. Vi niste ispunili moju želju. Ja sam htjela lubenicu. Pravu lubenicu. Da. Šta znači trebala ti prava lubenica? Pa što nisi odmah rekla? A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. Ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ne, ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. Super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći je na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. Ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. Zatim je potreban sok od paradajza. Uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na ple i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je, ostalo je malo sačekati. Već je gotovo, a može da se vadi. Kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. Divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to nije to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. Kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati.
A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivien, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. O, ona od paradajza. Fuj, odvratno. Da. Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. O, izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedila je. Nicole, da, čestitam. A da, znala sam, moja prva pobjeda. Juhu. A sada hoću prženo jaje, jel može? O, naravno, Mila. Dakle, ja ću uzeti papriku iz moje bašte i seći ću je na kolutove. Tako je. A sada stavljam to sve na tiganj. I uzimam jaje. Razbijam u svaki kolut paprike po jedno jaje. Ovako. Kada jaje bude gotovo, onda ga prebacujem na tanjir. Eto, tako je. Šefe, šta to radite? Zadatak je jaje. Ja imam svoj pristup. Ja sam odlučila da napravim tortu. Sastavit ću i premazati kremom. Da. A sada otvaram teglu Nutelle. Sipat ću je odozgo. O, da, kako lepo curi. Svaka mi čast. A svi vole Nutellu, jel da? Zatim mi treba šlag. Sipat ću ga preko. A sad je na redu konzervirana breskva. Stavit ću je u sredinu. Da li vas to podsjeća na kajganu, jeli? O, nije loše. O, šta to radiš? Kako ukusno, ja obožavam šećernu vunu. O, pala mi je na pamet ideja. Napravit ću kajganu od šećerne vune. Eto, tako. Uspela sam. Vivien, probaj. O, da, naravno. A, hoću da probam prvo tortu. Izgleda super privlačno. I miris je super. Probat ću. O, ovo je preukusna torta, ali od jaja ovdje nema ništa. Okej, hajde da probam sad ovu kajganu u paprici. Podsjeća na cvetiće. To je super ukusno. Da, sviđa mi se. Ali ostala je još ova kajgana. Ona stvarno liči na oblak. Probat ću. Wow, pa to je šećerna vuna. Zanimljiva ideja. Ali pobedu ipak dajem Bagi, da. O, meni stvarno, kako neočekivano. Hvala, Mila. A vi najlepše jelo. Zanimljivo, ali Lilian želi pomfrit. Možete početi da ga spremate? Naravno, pomfrit šta može biti lakše? Napravit ću pomfrit od lubenice. Treba je iseći, vadi nož. Vaš mali nož se nikad neće uporediti sa mojim profesionalnim oštrim nožem. Hoćete da ga vam pozajmim? Neka hvala, treba će mi oklagija. Razbit ću lubenicu. Tako je. Jedan udarac i gotovo. Ali to je nemoguće. Kod bake je moguće sve. Dakle, iseći ću lubenicu specijalnim nožem. Odlično. A sad ću je prevrnuti. Gledajte, zar to nije preslatko? Pa, valjda sam završila. U stvari, čekajte. Treba mi sos. Znam kako da rešim to. Napravit ću čokoladni sos. Istopit ću u šerpi čokoladu i dodati mlijeko. To je to. Moj sos je spreman. Gledajte, šefe, kako vam se čini? Znam da sam genijalna. A šta je kod vas? Ja uvek imam genijalne ideje. Mala Lilian hoće pomfrit.
Napravit ću ga od mango. Ima istu boju kao i krompir. Stavljam sve na plet i šaljem u rernu. Tako je. Zatim ću istopiti u šerpi belu čokoladu. Tako je. I koristit ću vatru. Kada čokolada postane potpuno tečna, sipat ću je u male činije. Odlično. Zatim treba obojiti čokoladu. Hoću da bude šarena. Par kapi jastive boje i mešam. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Dakle, umočit ću mango u čokoladu i napraviti lep eksponat. Samo pogledajte kako je lepo i sočno ispalo. Super, ali šta ja da radim? Tačno, imam poki štapiće. Podsećaju na pomfrit. Da, stavit ću ih na tanjir. I obavezno treba sos. Pomešat ću žutu nutelu i sirup od jagoda. Sigurna sam da će to biti mnogo ukusno. O, da, savršeno. Dakle, napravila sam roza sos. Probat ću. To je ukusno. Uspela sam. Lilian, sada i ti možeš probati. Wow, stvarno? Sve izgleda jako ukusno. Odakle da počnem? Probat ću prvo ovo. Jedva čekam. Jako ukusno. Svaka čast. A šta je ovdje? Lubenica? Umočit ću u čokoladu. Jo, sve se raspalo. Ne mogu da probam to. Prokletstvo. Ostalo je posljednje jelo. Izgleda jako lepo. Sad ću probati malo. Pa to je mango i ukusna čokolada. Rešeno, šef je pobedila. Čestitam. Je li neko sumnjao? To je bilo genijalno. Wow, hoću pastu, jel može? Naravno, naši kuvari će sigurno uspeti. Došla mi je ideja. Nož je tako oštar, ali neću da proveravam. I seći ću viršle. Gledajte, to liči na nogice. A sad ću skuvati špagete. Evo ih. Ali pre toga treba napraviti lutku od špagete i viršla. Gledajte kako super. Sad se gospođica viršla mora okupati. Stavit ću je u vruću kadu. Eto. Gledajte, napravila sam pravu banju za svoju viršlu. A još sam je napravila haljinu od sira. Mislim da je to prelepo. A sad ću narandati sir. I od sira ću napraviti kuglicu. Ovo će biti kuca. Preslatko. Bako, vidiš šta sam napravila? O, Vivian, svaka ti čast. Bravo. Sad je moj red. A trebaju mi morske alge. Evo ih. Ja ne mogu da otvorim teglu. Hajde, bre. Dobro, znam kako postati jaka. Koristit ću brokoli i karfiol. Treba pojesti sve to. Osjećam kako mi rastu mišići. Odlično. Sada mogu otvoriti bilo koju teglu. Uspela sam. Svaka mi čast. Stavit ću alge na tanjir. A pored ću staviti brokoli i karfiol. Eto, moje jelo je spremno. Zar stvarno želite da nahranite svoju omiljenu unuku sa ovim? Užas! Ja ću napraviti špagete od testa za palačinke. Kada sve bude spremno, ukrasit ću špagete jagodama i borovnicom. Preliću sve čokoladnim sosom i to je to. O da, sa čokoladom je sve ukusno. I na kraju ću ukrasiti sve mirisnom mentom. Da, to je posljednji dodir. Lepota. Završila sam. Probaj, Lilian. Wow, ne mogu da verujem da je to sve za mene. Dobro,
Probat ću prvo ovu slatku lutkicu. O ne mogu da je pojedem, tako je lepa i slatka. A ovdje vidim sirnu kuglicu, to ću rado pojesti. Baš ukusno. Hvala, sestro, volim te. A sada treba probati sljedeće, jelo? Hoću ovu lepu šarenu pastu. O, nevjerovatno, tako je ukusno. Sviđa mi se ova slatka pasta, like. I ostalo posljednje, jelo? Izgleda gadno, ali moram probati. O ne, kako odvratno. Sad ću povratiti. Ja nisam takvu reakciju očekivala. Izvini. Dakle, jedu mi se vafle, baš kao na slici. Važi, napravit ću ih. Mutilica, lopatica, idemo. Ukusno. Jao, izvinjavam se. Strašno. Dobro, vreme za kuvanje. Sipam brašno. Onda 2 jaja. Pa i šećer, naravno. Malo mleka i maslaca. A sada to sve mešam. A gledaj učibene. Kako da ne? Sad ću sipati testo u činije. Ovako. Zatim dodati malo crvene jestive boje. I promešati. Hoćete da se takmičimo u brzini? Hajde. To je to. Završio sam. Sada samo sipam testo u peglu. Ovako. Moje vafle su skoro spremne. Jao, obožavam Nutellu. Šta? Šef je već spremio vaflu? Moram nešto da smislim. Tačno, Nutella. Sipat ću brašno direktno u nju. I mleko isto. A sada to sve mešam. To je to, sipam testo u peglu za vafle i čekam. Sigurna sam da će joj se svidjeti čokoladne vafle. Šta mislite? Moram ukrasiti svoje vafle. Umočit ću ih u čokoladu. A zatim u šarene konfete. Lepota. Pa zar je to vafla? Pogledaj kako izgledaju prave vafle. Služe se sa javorovim sirupom i šećerom u prahu. Pa i malo jagode za ukras. Eto, i moja vafla je spremna. O, svi su ukrasili svoje jela, znači moram i ja. Ukrasit ću svoje jelo bombonama. O da, izgleda super. Šteta što meni ništa nije ostalo. Gotovo, završili smo. Wow, ne znam odakle da počnem. Probat ću ovo jelo. Kakav miris. Ukusno je. Ben, to je super. Sad, Emina vafla. O da, bombone i čokolada. Neobična kombinacija, sviđa mi se. I naravno, bakine vafle. Jedva čekam da probam. Jao, to je divno. Ne mogu da izaberem. Sve mi se sviđa. Želim sve da pojedem. I bakine vafle, i šarene, i čokoladne. Oduševljena sam. Jel? Betty, jesi li dobro? A, ko je pobedio? Pitam se šta će biti ovaj put. Sad čekajte. Eto, hoću pileći batak. Lako. Čekajte, a gdje da ga uzmem? Sklonite to. Što ti je? To je samo piletina. I sad ću je spremiti. Natrljat ću pile uljem.
I onda dodati začine. Odlično. Sad ću iseći jabuke. Uf, kako su mirisne. Jednu ću staviti unutra. A druge neka budu okolo. To je to. A vreme je da ideš u rernu. Što? Baka je skoro završila? Čekajte, imam ideju. Uzet ću ljuti čips i dodat ću ljuti sos. Sad to sve treba promešati. Odlično! To je moje paniranje. Pileći batak, ideš tamo. To je to. Sad ideš na pleh. Ma vi nemate pojma. Gledajte kako treba. Posipamo meso različitim začinama. I dobro trljamo njima batak. A sad ću ispržiti to u svom profesionalnom tiganju. Važno je paziti da ne izgori. Odlično mi ide. Oho, baka je skoro završila. Piletina je spremna, a malo naranđe i ukras na noge. Divno. Kate, gledaj svoje posla. Pa dobro, moje jelo će svakako biti bolje. Ekstra. Nešto peče. Jao, to je bilo jako ljuto, ali ispekla sam batake. Ostaje samo da ih spakujem u kanticu. Savršeno pečeno. Ja ću služiti meso na fontani. Samo treba dodati sira i to je to. O da, sirna fontana. Betty, bit ćeš oduševljena. Prijatno. Wow, sve je tako različito. Je li to sirna fontana? Dobro, nju ću prvo da probam. Umačemo sos. Izgleda cool. Wow, ukus je neverovatan. Pile ili batake? Prvo batake. Probat ću. Nije loše. Čekajte. O ne, kakvo ljuto paniranje. Sva gorim. Moram hitno pojesti nešto. Dobro je. A bakino pile je baš dobro. Probat ću batak. O, kakav miris. Bako, to je neverovatno. To je definitivno pobjeda. Baš me briga za manire. To je previše ukusno. Da, baka je najbolja. Hvala, unuko. Ovaj put mi se jede pomfrit. To nije ništa za mene. Baka će se snaći. Joj, moji prsti. Čak i ja to umem. Treba iseći krompir. Hej, nož je se zaglavio. Hajde, izlazi. Jao. Upsa, to nisam ja, to je baka. Što? Jao, zlato moje, ne smetaj mi. A baka će napraviti najbolji krompirići. Stavit ću ih u lonac. Politi uljem. I dodati začine. I naravno grančicu ruzmarina. Ja ću odneti. Ne, ja ću. Smirite se. Obe ćete mi pomoći. Sad ću vam pokazati šta može moj profesionalni kuvarski uređaj. Par pokreta i krompir se pretvorio u spiralu. Jeste vidjeli? Sad ga treba samo ispržiti. To je to. Sve sam isekla. Sad treba staviti sve u toster. Uključujem i to je to. A bitno je uhvatiti sve,
Ups, malo sam promašila. Nema veze, sad ću sve skupiti. Tako je. Baš kao u Meku. Jo, a ovaj krompirić je za mene. Moje jelo je spremno. Miriše predobro. Ostalo je preliti sirnim sosom i to je to. Kako banalno. Tako se treba servirati pomfrit. A sos barbeku je mnogo bolji za krompir. Kako si pametan. Najbolji sos je kečap. Hajde, Betty, reci im. Oho, koliko krompira. Probat ću prvo ovo jelo. Izgleda baš kao na mojoj slici. Poliću kečapom. A miris je kao u McDonald'su. O, i ukus također. Super. A sada bakin krompir. O, koliko sosa. A nije loše, ali to nije baš ono što sam htjela. Wow, šta je to? Izgleda dobro. Ali prvo treba umočiti u sos. Wow, to je ludo ukusno. Ben, ti si kulinarski genije. O da, ja sam najbolji. Hteo sam da kažem hvala. Dakle, jede mi se šarena torta. Slatka, ukusna i lepa. Joj, to će biti teško. U stvari, to je lako. O, to ja mogu. Dakle, spremit ću baš dobru tortu. Treba mi brown šećer i voda. A sad ću to sve promešati. I šta to radiš? Zanimljivo. A sad će mi trebati nekoliko čaša. Sad ću vam reći zašto. Sipat ću tečnost u njih. A onda ću dodati boje. U jednu čašu ću dodati crvenu, u drugu naranđastu, žutu i tako sve boje duge. Jao, radiš neke gluposti. Ja ću uzeti slatkoću od voća. Koristit ću ono što je zaista korisno. Uzet ću jabuku. Sadrži puno vitamina C. A sada treba izvaditi sredinu. Da, tako je. Oho, a ja ću samo namazati kore šlagom. To nije duga, ali imat ću tortu zebru, beli šlag i tamne čokoladne kore. To je to. A da bi barem malo ličilo na dugu, koristit ću ove divne slatke konfete. Gledajte, to izgleda prelepo. Ja ću sve raditi profesionalno. Sipat ću sve boje u kocku. Eto, sad imam prelepu šarenu kockastu tortu. Gledajte. Svaka mi čast. Ali ostalo je to sve ukrasiti. Ukrasit ću svoju tortu čokoladom. Ali neobičnom. Uzet ću čokoladu svih boje duge. Izmrvit ću je. A dalje rastopiti. Uradit ću to u mikrotalasnoj. Rastopit ću nekoliko čokolade odjednom, da ne gubim vreme. Sada treba samo sačekati. Da vidim. Ja sam završila. Oho, kakva torta. Izgleda veoma zanimljivo. Aha, baš je smiješna. A vreme za eksperimente. Pitam se da li će da skače. Oho, stvarno? A šta to radiš? Prestani. Ma daj, bako, sve je u redu. A jo, skaču po celoj kuhinji. O ne, razmazao mi je tortu, kakav užas. Oho, kakve lepe torte zna da sprema šef. A meni ništa nije uspelo. Moje torte je uništena. Dobro, pokušat ću da sastavim to sve. Dakle, moja čokolada je spremna, divno. Sad ću praviti ukrase za tortu. Za to će mi trebati Simple Dimple. Sipam malo čokolade ovdje. I ovdje. A dalje treba sačekati da se čokolada stvrdne.
Dok se moje figurice spremaju, namazat ću tortu belim filom, ovako. Mislim da je to dovoljno. A sada treba to sve razmazati uz pomoć profesionalne lopatice. Eto, jabuka je spremna i izgleda baš lepo. A sad mi treba džem. Kakva torta bez slatkog džema? Celo leto sam brala bobice za svoje unuke i kuvala džem od njih. Stavit ću džem u jabuku i zatvoriti je. Eto, jabuka kao da je cela. A još ću staviti štapić da bi ga bilo zgodnije jesti. Jao, baš slatko. A šta treba dalje? A, tačno. Dodat ću brašnu u šerpu. A zatim vodu. I mešam to sve. Tako se pravi domaća karamela. Samo što nedostaje boje. A želim da moja torta bude šarena. O da, odlično mi ide. Preostalo je umočiti jabuku u ovu crvenu karamelu. Tako je. A sad je treba pažljivo izvući i bit će super rezultat. Ja sam genije apstraktnih oblika, a za lepote ću dodati gumene oči. To će biti baš dobro, a barem smešno. A još ću napraviti žele usta. Divno, nadam se da će se malom dopasti to. A ja ću imati lepe ukrase u obliku šarenih krugova. Pogledajte, moje novo kulinarsko remek delo je spremno. Oho, sve torte su nevjerovatne. Jao, šta je to? Da li se to može jesti? Probat ću. Baš je lepo. Da, sviđa mi se. Odseći ću sebi pače. Da, nije loše. A to je neka zanimljiva jabuka. Zalepila se, ali nema veze. Svejedno ću je probati. O da, ova jabuka je predivna, lepa i slatka. Hvala, bako. Posljednje jelo izgleda također dobro. Oho, to je žele ekstra. Jao, ova torta je najukusnija. Ovo je pobednik, čestitam. Pobedila sam, ali nisam ni sumnjala. A sad mi se jede Happy Meal. Ovakav. Okej, lako ću to spremiti. To nije zdravo. To je elementarno, samo ću ga poručiti preko telefona i to je to. Za takvo jelo ću napraviti domaći hamburger. Za to ću uzeti meso, iseći ga i provući kroz mlinu za meso. Naravno da ću sama napraviti pljeskavicu, ipak sam profesionalni kuvar. Mleveno meso je već spremno, sad ga treba staviti u ovaj kalup da bih dobila super pljeskavicu. Da, planiram da napravim veliku pljeskavicu. Mali će biti oduševljen. Dakle, sad treba ispršiti ovu pljeskavicu. Uradit ću to na roštilju. Zapalit ću vatru s pomoć šibica. To je jednostavno. Da, svaka mi čast. Sad mogu peći pljeskavicu. Biće ukusna i lepa. Ovim hamburgerom mogu nahraniti ceo vrtić sa decom. Jao, šta sve neće izmisliti? Ja opet želim da spremim zdravo jelo, tako da ću koristiti puno povrća. Uzet ću i paradajz i krastavac. I papriku i salatu. Baš je lep krastavac. Dakle, povrće je tu, sad ga treba poređati. Gledajte kakva lepota. Zar to nije bolji hamburger od vašeg? Ali to nije sve. Ipak nedostaje šargarepe. Iseći ću je i staviti pored. Da, odlično. A
A sad ću to sve lepo spakovati u svoju korpu. Da, moje jelo je najlepše, ali nešto nedostaje. Smislila sam. Sad ću isplesti zeku za malog, jer u svakom Happy Mealu mora biti igračka. O da, to je preslatko. Ma nemate vi pojma, gledajte kako treba. Ko je naručio hranu, gdje da idem? Šta se tamo čuje? Učinilo mi se. Eto, izvolite. Hvala. Čekajte, zašto hrana izgleda ovako? Da li moram sama to sve da sastavljam? Ne, moja ideja je propala. Treba hitno nešto smisliti. Imam ideju. Kako sam mogla zaboraviti na vafle? Sad ću ih politi šlagom. Dodati bombone. Čokoladu. I još šlaga. A gore sipam preliv od jagoda. I stavljam vaflu. O da, to je pravi hamburger. A umjesto pomfrita ću staviti malo slatkih štapića u kutiju. Da, sad je sve super. Odlično. Moj Happy Meal je spreman. Jao ne, treba mi još igračka. Imala sam ovdje nešto. Da, imam Pokeball, može. Stavit ću unutra i to je to. Dakle, moje ogromne lepinje su spremne. Baš lepo mirišu. Dakle, mogu početi da sastavljam hamburger. Prvo mi treba kečap. Njega vole svi. Dalje idu krastavci. Paradajz. Salatu. I naravno pljeskavicu i sir. A gore drugu lepinju. Ali osim hamburgera treba spremiti još nešto. Happy Meal nikako ne sme biti bez pomfrita. To znaju svi. Tako da ću uzeti specijalni uređaj koji će mi pomoći da spremim krompirići. Moj pomfrit će biti izvanredan. Treba ga samo ispržiti u fritezi. To je to. Prebacit ću svoje krompiriće ovdje. O da, svaka mi čast. Ja sam najbolji kuvar. Jao, šta je to? Smatram da ukusne hrane treba biti mnogo. Dakle, ostalo je staviti moj hamburger. I naravno treba igračka. Završila sam. Oho, to je neverovatno. Ovo jelo je super. Šargarepa. Fuj, ne, mrzim šargarepu. I hamburger izgleda nekako čudno. Okej, probat ću ga. Jao, koliko povrća, fuj. Ali zeka mi se mnogo sviđa. A šta me čeka u ovom velikom pakovanju? Jao, pomfrit je super. O da, mnogo mi se sviđa. Šta još ima tu? Oho, to je ogroman hamburger. Dođi ovamo. Verovatno je mnogo ukusan. Jao, da, neverovatan je. Oduševljen sam. Jao, igračka je baš slatka. To je Zeka robot. Ne znam ko je to smislio, ali svaka mu čast. Ekstra. Dobro, sad treba probati treće jelo. Šta je tu? Opa, lizalice. Obožavam ih. A šta je sa hamburgerom? Oho, prvi put vidim ovakav hamburger. Tu su i bombone i čokolada, pa čak i vafle. Odlična ideja. Ali moram pogledati igračku, kakva je. Ma dajte, to je Pokeball, pravi Pokeball. Unutra mora biti Pokemon. Sad ću ga baciti, moram proveriti. Pika, pika. O da, to je Pikachu, super. Ovo jelo je najbolje. Stvarno, to? Pobedila sam. Ovaj put želim samo Nutellu. O, to mogu? Dobro, dušo, spremit ću ti lep čokoladni namaz sa orasima. A ja, kao i uvek, imam svoj profesionalni recept. Dakle, šta imam ovdje? Da, ova zrna kakaa.
Miris je nevjerovatan. Napravit ću namaz od čokolade i oraha na najvišem nivou kuvarske veštine. Stavit ću zrno u ovu drobilicu. Domaća Nutella će biti mnogo lepša nego kupovna, a verujte mi. Potrebno je samo samljeti kakao zrno u prah. A sad mi treba orasi. A brzo ću ih očistiti. Ja sam majstor u tome. A gledajte. To je to. Sada treba pomešati orahe i čokoladu. Odlično mi ide. Što bih se mučila kad mogu samo ubaciti kašiku u teglu? Jao, kakav miris. A ne mogu da odolim, moram probati. Jao, divno. Dobro, ako pojedem jednu kašiku, neće ništa biti. Pa čak jako dve. Tegla je velika. Jedi, dušo, a baka će očistiti orahe. Jao, to nije baš lako. Dobro, dok niko ne vidi, otvorit ću orahe uz pomoć svoje veštačke vilice. Da, odlično mi ide. Baka je mnogo pametna. Samo sam i ja mogla da smislim to. I tebe ću otvoriti. Hajde. Joj, bako. Ups. Pazi, bako. O, ne. Jesam li pojela svu Nutellu? Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Sad ću rastopiti milku u čajniku. Dodati mlijeko i to je to. Moja Nutella je spremna. Ali niko neće biti bolje od mene. Napravila sam prelepu domaću čokoladnu pastu. 100 puta je bolja od kupovne Nutelle. Pogledajte kako je lepa. Dodat ću je ovdje i zagrejati. O da, ukus je nevjerovatan. Bellissimo. Dakle, sada treba izmrviti ove orahe. Koristit ću čekić. Tako je. Eto vam. Eto. Fuh, umorila sam se. A sada sve orahe ću staviti u teglu. A dalje ću uzeti maslac. Jao, obožavam ga. Odseći ću komad. I promešati to sve. Jao, šta to radiš? To se zove čokoladni fondi. I ja sam skoro završila. I ja sam skoro završila. Samo što moj namaz ne liči na čokoladni. Dodat ću malo kakaa i mlijeka. Da, sipam sve unutra. A onda mešam to. O da, veoma lepo i ukusno. A sada treba lepo spakovati svoju Nutellu. Ovako. Jel vam se sviđa? Odlično, završila sam. Jao, šta je to? Nije loše. Jao, dušo. Šta to radiš? To je užas. Ne mogu ništa da uradim. Ne isključuje se. Sve je izgorelo. A gde je utičnica? Treba naći utičnicu. Fuh, evo je. Hvala ti puno, bako. Nema na čemu. Završili smo. Prijatno, dušo. Oho, svaka čast. A šta je ovo? Moram probati. Izgleda vrlo neobično. O, a ukus je dobar. Oho, to je topla čokolada, prelepa je. Mnogo mi se dopala. A ovo je bakina tegla. Prepoznao sam njeno pakovanje. Jedva čekam da probam njenu čokoladu. Izgleda vrlo ukusno. I ne samo izgleda, ekstra je. A šta je ovo? Shvatio sam, to je čokoladni fondi. Treba nešto umočiti u čokoladu, uzet ću marshmallow. Užas, kako vruće. Opekao sam se. Dakle, ovo mi se nije dopalo. Bako, pobedila si. Jao, hvala ti puno. Najbolja sam.
Želim vafle. A šta? A vafle? Pa to je lako. Pazite se, to je zla pegla za vafle. Bu? Jel se bojite, da? Dakle, uzet ću činiju. Brašno, mleko i jaja. Sipat ću brašno u posudu. Zatim razbiti 2 jaja. Dodati mleko. I promešati to sve mutilicom. Tako je. Ovo je prošli vek. Ja imam profesionalni ručni mikser za testo. Sastojci su isti. Brašno. Mleko. I naravno jaja. Samo ću skinuti poklopac i sipati sve sastojke unutra. Zatim ću vratiti poklopac i sve to promješati. Tako je. Odlično. Gotovo testo ću sipati u peglu. To je to. A sad ću dodati M&M's bombone. Svi ih vole. Odlično. Može se peći. Jao, meni ne trebaju nikakvi uređaji. Bit će mi potrebna samo kutlača. Tako je. Ispalo je odlično. A evo mog domaćeg džema. Od višnje. Joj, tegla se ne otvara. Što da radim sa njom? Treba razmisliti. Tačno, traka. Zalepit ću poklopac. I onda ga jako povući. Ovo? Da, baka je mnogo pametna. A sad ću uzeti kapaljku i uvući džem u nju. A sada treba pažljivo dodati kapljice džema na vafle. Odlično. Može se peći. Joj, šta se to čuje? Ovako, eto ti, eto. Kako cool. Sad ću izmrviti ove kolače. Jel bilo glasno, da? Izvinjavam se. Okej, sad mi treba Nutella. Probat ću je. Prelepo. Ne valja jesti toliko slatkog. A sada Oreo kolači i mleko. Promešat ću ih pravo u tegli sa Nutellom. Zatvaram i dobro tresem. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u peglu, tako je. Zanimljivo. Moja vafla je spremna. Kakav miris. Stavit ću vaflu na tanjir i ukrasiti. Koristit ću sirup od jagoda. Tako je. Baš lepo. I moja vafla je spremna. Da vidimo. Zašto se ne vadi? Hajde, sad ću te istresti. Tako je. Sad ću napraviti još jednu vaflu. Sipam testo i pečem. A šta je kod bake? Moja vafla je spremna. Miriše ekstra. I izgleda prelepo. Ostalo je samo da je pospem šećerom u prahu. Da, savršeno. Druga vafla je spremna, odlično. Sad ću sipati šlag na prvu vaflu. Što više šlaga. Pa i malo sebi usta, tako je. Gore stavljam drugu vaflu. A sada idu čokoladice. Samo prvu treba rastopiti uz pomoć pegle. Odlično, tečna čokolada je spremna. A sad ću napraviti čokoladnu tablicu. Prvo mlečna čokolada. A sada bela zaslova.
To je to. Moja Oreo vafla je spremna. Pogledajte kako je lepo. Svaka mi čast. Jo, jesu svi već završili? Jess, vreme je da probaš naše jela. Wow, koliko svega. Probat ću prvo ovo. Šta je to tako tvrdo? Je li to koščica? Za malo da slomim zub, strašno. Okej, probat ću šarenu vaflu. Nije loša. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, Oreo vafla. O, ludo je ukusna. To je sigurno pobjednik. Čestitam. Stvarno? Ha? Moja vafla je najbolja. Juhu. A sad mi se jede Cake Pops. Hoćete moći? Naravno, to nije problem za mene. Treba će mi bela čokolada. Sad ću je rastopiti u šerpi. Uključujem šporet. Čokoladu treba stalno mešati da ne bi izgorela. Da, to mi treba. Sad mi treba sir. Dodat ću u njega čokoladu. I sve to promešati mikserom. Tako je. A sada treba sipati to u vrećicu za šlag. A vrećicu treba napuniti do krajeva. Da, odlično mi ide. Savršeno. Zatim ću iscediti fil u kalupe. I pokriti drugom polovinom. Ostalo je staviti štapiće u specijalne rukice i onda odnetite u frižider da se stvrne. Odlično. Budite tu, sad ću doći. A evo mojih svežih bobica. Uzet ću višnju. Samo treba nekako izvaditi koščicu. Tačno, imam iglicu. Uradit ću to uz njenu pomoć. Evo kako lako. Sad ću izvaditi sve ostale koščice. Odlično. Sada treba rastopiti čokoladu. Prvo ću je polomiti da bi se brže istopila. A da, to mi treba. I naravno treba stalno mešati da čokolada ne bi izgorela. A umjesto štapića ću staviti svoje igle za pletenje. Nabošću na njih višnje. I nakon toga umočiti višnje u čokoladu. Jao, kako slatko. Svaka mi čast. Pa dobro, a ja ću uzeti štapiće od lizalica. Treba samo pojesti svu karamelu, a brzo ću to ja. A evo Kinder jaja. I oni mi trebaju. Skinut ću foliju sa njih. A štapiće su već spremni. Sad ću nabosti na njih čokoladne jaja. Tako je. Moji Cake Popsi su skoro gotovi. Treba dodati šlag. Odlična kapica. I naravno nigde bez mojih omiljenih sirupa. Svaki slatkiš će biti različite boje. To je super ideja. Svaka mi čast. Cool. A mislim da je vreme vaditi fil iz frižidera. O, miriše ekstra. Da vidimo. O, da. Savršen oblik. Ukras je već spreman. Jessie jako voli princeze. Uz pomoć vrećice za šlag napravit ću lep crtež. Onda ću dodati šećerne perle i staviti princezu. O, da. Haline su divne. Nadmašila sam sebe. Jao, kakva je to buka?
Ovako. Orahe ću izmrviti rukama, kao i uvek. A sad ću ukrasiti svoje bombone mrvicama oraha. Da, super. Jess, možeš probati. Wow! Toliko ste mi svega spremili? Probat ću prvo ova čokoladna jaja. Sviđa mi se ovaj fil. Oho, unutra je igračka. Šta je tamo? Wow, kakav sladak prsten sa zecom. Prelepo. Sad imam čitavu kolekciju takvih prstenova, gledajte. Stavit ću ih sve. O, da, baš mi se sviđa. Pa dobro, hajde da vidimo šta je baka spremila. Baš ukusno. A unutra je višnja, cool. Wow, to su princeze, obožavam ih. Koju prvu da probam? Neka bude ova. Sad ću je probati. Kako mekano i nežno. Kome dati pobedu? Šef je definitivno pobedila. Jako volim princeze. O, hvala ti puno, Jess. A sada hoću italijansku lazanju. Počinjemo za 3, 2, 1. Potrebno je prosijati malo brašna za testo. Tako je. Sad ću napraviti udubljenje i razbiti 2 jajeta unutra. Zatim to sve treba dobro promešati da ne bi bilo grudica. A sad ću iseći testo na nekoliko istih komada. Svakom delu ću dodati neku boju da bi testo bilo raznobojno. Tako je. Sad imam testo u 5 boje. Vreme je da uzmem aparat za pastu. Svaki komad testa treba pustiti kroz taj uređaj. Da, savršeno. To nije baš lako. Umorila sam se. A sad ću isteći pravougaonike uz pomoć rezača. Sklanjam višak i to je to. Dalje ću staviti sir u svoj omiljeni blender da bi se izmrvio. Delim sir na 5 jednakih porcija i također dodajem boje. Bitno je sve dobro promešati. Šareni sir izgleda veoma originalno, svaka mi čast. Vreme je da sastavim lazanje. Radit ću to u specijalnoj posudi. Sloj testa, zatim sloj sira, zatim još testa i još sira. I tako do kraja. A na vrh ću staviti sir svih boja odjednom. Savršeno, kao i uvek. Sada to mogu odneti u rernu. Stavljam unutra. I palim vatru s pomoć dugačke šibice. Odlično. Zatvaram i čekam. A gledajte. Da se sir ne prospe, stavit ću rendu u kesicu. Sad ga mogu rendati. Tako je. Joj, umorila sam se. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad mi treba specijalna pasta za lazanje. Stavljam prvo listić, onda sir. Tako je. A sad je vreme za moju brusilicu. Treba će mi mleveno meso za moje jelo. Da, odlično. Nastavljam sa slojevima. Pa i na kraju malo sosa od paradajza.
I sjedit ću ga rukama. Baka je najbolji kuvar. Sad ću odneti to u rernu. Samo da navijem pravu temperaturu. A šta ako budem koristila čips? Sipat ću ga u tiganj i preliti sve kečapom. A sada treba još čitosa i sirnog sosa za kraj. Odlično! Ipak nešto nedostaje. Tačno, Doritos. Probat ću jedan. Joj, kako ljuto! Dodat ću još sira da ne bi bilo toliko ljuto. A sad ću pokriti to poklopcem. Jo, ne zatvara se. Ups, sir se zalepio za poklopac. Dobro, nema veze. Samo ću odseći višak s makazama. Tako je. Jao, ne mogu to da gledam. Moja lazanja je spremna. Ukrasit ću je svežim zelenilom. Belisimo. Jao, kakav miris. Stavit ću još viljušku ovde. Hajde, Jess, draga, probaj. Oho, sva jela su tako različita. Probat ću prvo ovo šareno. Tu je viljuška, ali ni nož neće škoditi. Sad ću odseći pače. Wow, kako lijepo izgleda. Sad ću da probam. To je prelepo. A šta sad da pojedem? Neka to bude bakino jelo. Jedva čekam da probam. Joj, kako vruće. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. O, što je ovo? Miriše dobro. Okej, probat ću. Jao, kako ljuto. Moram hitno nešto pojesti. Bakino jelo me je spasilo. I generalno najlepše. Tako da je baka pobedila. Ja pobedila? Hvala ti, Jess. Ti si najbolja unuka.